Srpski centar Bonnyrigg. Pozivamo vas na jedinstveni nedeljni market u nedelju 7. aprila od 9 do 14 časova u Srpskom centru Bonnyrigg. Očekuje vas lokalni prodavci koji nude raznolik asortiman proizvoda, od suvenira preko trendi odeće i modnih dodataka do igračaka i predmeta za domaćinstvo. Biće prisutni i raznovrsni štandovi sa hranom koji će zadovoljiti sve vaše ukuse. Srpski centar Bonnyrigg.